E da vidimo što pišu novine. Danas doktor Stanislav Srbljanović je gost našeg programa. On je iz Instituta za savremenu istoriju. Želimo vam dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, Valje vas naša. Tema o kojoj ćemo pričati je ono što se dešavalo u Nemačkoj za vikend. Hrišćanska demokratska unija, stranka Angele Merkel, izgubila je u 2 od 3 savezne pokrajine na lokalnim izborima, a desničari, antimigrantska i islamofobična alternativa za Nemačku, postigli su istorijski uspeh i u sve 3 pokrajine ušli su u skupštinu. Šta nam govore ti rezultati? Kakva nam to Evropa postaje? Ja moram da priznam da nisam toliko iznenađen, pogotovo što mi se čini da situacija i nije tako suštinski promenjena na nemačkoj političkoj sceni. Ako analizirate rezultate, partija Alternativa za Nemačku, koju ste pomenuli, je dobila u te 3 pokrajine procentualno relativno malo glasača. Taj procenat se kreće od 12 do 25. I ona ne utiče suštinski na odnose snaga na nemačkoj političkoj sceni, gde ipak vladaju i dalje Hrišćansko-demokratska unija. Dobro, ali, i SPD. Ali suštinski istog trenutka su i BBC i CNN javili u 2 od 3 pokrajine Angela Merkel nije dobila, dakle Nemci ne podržavaju njenu politiku otvorenih granica. Odnosno za politiku su zatvorene granice ili kako god, ne podržavaju njenu politiku. Ja mislim da je taj stav američkih medija ishitren i da nije zasnovan na jednoj malo ozbiljnijoj analizi i analizi na osnovu nekih činjenica. Činjenica jeste da se pojavila jedna partija na nemačkoj političkoj sceni koja je nova, koja predlaže nešto radikalno drugačije od onoga što zastupaju 2 stranke na vlasti. A radikalno drugačije je zaista radikalno drugačije. Dakle, ovo je sve ono protiv čega se Evropa bori. Vidite, problem je u tome što prisustvo izbeglica u Nemačkoj zaista utiče na nemačko društvo. I mnogi Nemci se osjećaju uplašeno i nesigurno. Ova partija predlaže neka rešenja. Desničari, kako ti ide? Dakle, Angela im otvara vrata i kaže dobrodošli ste, sve u redu, a desničari kažu s druge strane do te mere su grubi da kažu da i treba da se pusti čak na izbore. Pa, pazite, sad ovde treba razgraničiti o kojoj desnici govorimo. Desnica je trenutno na vlasti. Ako uzmemo Hrišćansko-demokratsku uniju, to je desničarska partija centra, koja nosi nemačku demokratiju još od 45. godine. Ova alternativa za Nemačku koja se pojavljuje i koju mnogi levičari predstavljaju kao ekstremno desničarsku, ona ima vrlo radikalne ideje, međutim ona je ipak partija koja poštuje demokratski sistem i koja ne traži rušenje demokratskog sistema, ona samo traži neke mere koje idu ka tome da se ova kriza na neki način bolje menadžeriše. U toj partiji imate ekstremiste koji daju izjave koji ne koriste ni ugledu Nemačke kao jedne stabilne demokratije u Evropi i značajne svetske sile, niti samoj toj partiji koja na kraju krajeva, ako jednog dana i postigne bolji uspeh, ne znam kako će drugačije rešavati te probleme o kojima govore. Merkelova ipak nije kažnjena, o tome piše današnja Politika. Uprkos uspehu krajnjih desničara, pokrajinski izbori u Nemačkoj pokazali da se 85% birača podržava partije koje su za kancelarkinu politiku prema izbeglicama. Dakle, ovo je i zaključak ovog dela našeg razgovora. Meni se čini da je ta vrsta analize mnogo utemeljenija nego ona analiza koja je došla u prvom trenutku pod emocionalnim nabojem, naročito u anglosaksonskim novinama. Ali kada uzmemo u obzir ono što se dešava ne samo u Evropi, nego i u Americi, čini se da sada upravo te radikalne
izjave tipa zatvorit ćemo granice, pa onda, ne znam, imamo slučaj Trumpa o kome se priča mesecima, šta će da radi sa Meksikancima, dakle sa onima koji su islamske veroispovesti, a nemaju papire američke, njih će sve da vraća, da ih izbacuje van zemlje. Pa s druge strane je i u Nemačkoj, evo imamo ovu situaciju da je počela u Nemačkoj jednoj najdemokratskijoj trenutno zemlji da se podržava ta desničarska politika izbacivanja migranata, a primljeno je... Pucanja na migrante. I tako je, da. Šta se to desilo? Da li je upravo ta borba o kojoj smo pričali, a to je da ne sme se dozvoliti onima koji su ekstremisti, koji prave organizacije da nas uplaše, nemojmo da se plašimo svih tih ISIS-a i tako dalje, Al-Kaida, da li upravo smo počeli da se plašimo na ovaj način, braneći se? Činjenica je da živimo u svetu koji je pun nasilja. I ako gledate i američku kampanju koju ste pomenuli, ona je puna nasilja. Bilo je sad nedavno na jednom skupu Donalda Trumpa čak i fizičkih sukoba između njegovih pristalica i njegovih protivnika. Dakle, uopšte u celom svetu, da ne govorimo o Bliskom istoku koji je u plamenu već godinama i gde se užasne stvari dešavaju i na drugim krajevima sveta. Dakle, generalna klima, opšta klima je puna nasilja. E sad, u toj klimi kako izaći iz logike nasilja, to je ono što je ključno pitanje današnjih međunarodnih odnosa. Ali koji je odgovor sada? Dakle, i sama kancelarka Nemačka je juče rekla da ona ostaje pri svojoj ideji, da je za zatvaranje balkanskih granica. Ona kaže da ona i dalje se zalaže za tu ideju, jer bi to bilo dobro za njenu zemlju, za Nemačku. Ali da će nastaviti, kako kaže, da traži sveobuhvatno rešenje. Koje je to sveobuhvatno rešenje? Po mom mišljenju, rešenje za ovo nasilje koje se danas događa na celom svetu, barem u Evropi, je više integracije i više saradnje na evropskom nivou. Dakle, po mom mišljenju, Evropa će morati sada 17. i 18. za par dana da ponudi jedan racionalan, funkcionalan predlog koji će pokušati da sirijsku krizu i problem migranata usmeri na taj način da se da sve zemlje Evropske unije učestvuju u njoj. Ali zar nemate utisak da sastanče nešto svaki dan, svuda, po različitim gradovima, a granica je zatvorena, imamo Sirice u blatu, pa, u Grčkoj? Najstrašnije u celoj toj situaciji je to što je patnja tih ljudi zaista ogromna, stravična. To dobija zaista neke antičke razmere, ta patnja. Međutim, sa druge strane, vi imate jednu Evropsku uniju koja traži rešenja i koja u tom procesu traženja rešenja, koji je promenljiv, vi vidite, traže se neka rešenja koja su nekada čak i kontradiktorna. Ali to traženje rešenja i ta dinamika rešenja govori o vitalnosti tog sistema i želji da se ipak pronađe ono što je racionalno i funkcionalno. Da li će se u tome uspeti, to će vreme pokazati, ali volja postoji. Još uvek u Evropi nije došlo do onih stravičnih, apokaliptičnih predviđanja koje su mnogi imali pre par meseci. Danas na naslovnoj strani Hedvig Morave, izvršna direktorka Evropskog fonda za Balkan, o izazovima s kojima se suočava region. Zatvaranjem granica Evropska unija rizikuje svoju budućnost. Migrantska kriza dovela je u pitanje osnovne vrednosti u Evropi, to kaže sagovornica Danasa. Osnovni sistem u Evropi je upravo taj šengenski sistem koji postoji, koji u ovom slučaju više ne važi. Vidite šta je ovde interesantno. Ovde se sada pojavljuju dva pogleda na svetskom nivou koje dolaze od dve međunarodne institucije, da tako kažemo. Jedne su Ujedinjene nacije, a drugo je Evropska unija. I mi dolazimo u situaciju da recimo institucije koje se bave izbegličkim problemom pri Ujedinjenim nacijama kritikuju Evropsku uniju
zbog toga što ruši svoje osnovne principe. Pa da. E sad, koji od dva pogleda je realniji? To je jedno od važnijih pitanja. Šta je po vašem mišljenju realnije? Koji od ta dva pogleda? Po mom mišljenju, odgovor na ovo pitanje će doći od pravnih službi Evropske unije, koje sada do 17. i do 18. do samita, kada će se razgovarati o rešenju sa Turskom, treba da usklade taj pravni sistem sa realnom situacijom. I mislim da će se ovo pitanje, barem što se Evrope tiče, rešavati u okviru pravnih nekih solucija. Hoće li Turska tu biti ključna zemlja za rešavanje problema? Gde će se u stvari zakonskim nekim rešenjima objašnjavati to što se želi sa novim konkretnim rešenjima. Kako je pozicija sada Recep Erdogana, odnosno same Turske? Da li su sada Evropska unija i Turska u stvari ključni igrači, da se tako izrazim, u rešavanju migrantske krize? Dakle, sigurno ste i vi već čuli ocene da je Evropska unija kapitulirala pred Turskom i da nekako možda, odnosno vire se, da li suviše dozvoljava Erdoganu da sada on je taj činilac koji može da zaustavi izbeglički talas, izbegličku krizu, a Evropa mu dopušta mnogo, a on mnogo i traži. Pa vidite, ja ne pripadam onoj grupi ljudi koji vole tako oštre sudove. Ja ne mislim da je u ovoj situaciji Evropska unija izmanipulisala Tursku ili Turska Evropsku uniju. Situacija je malo kompleksnija nego što je jedna trgovina na Kapali čaršiji, gde evropski kupac biva obično izmanipulisan od strane jednog trgovca. Dakle, radi se o jednom rešenju gde Turska kao jedan od ključnih igrača na terenu, koja ima 3 miliona izbeglica iz Sirije, postaje neka vrsta igrača koji će pokušavati da rešava sudbinu tih izbeglica u smislu da oni koji su zaista izbeglice iz ratnih područja ulaze u legalan sistem koji će ih zatim voditi ka Evropskoj uniji, a oni koji nisu ugroženi od strane ratnih operacija, koji su ekonomski emigranti, oni će se vraćati u svoje zemlje ili ostajati u Turskoj. A onda eksplodira bomba u centru Ankare i bude 40 mrtvih. Pa Turska podigne svoje avione i bombarduje kurdsku radničku partiju i u Turskoj i u Iraku. Naravno, pozicija Erdogana i turske vlade uopšte nije jednostavna. Ona je izuzetno teška i ona se komplikuje, jer vi vidite da je u toku jednog meseca već u Ankari, glavnom gradu, bilo dva teroristička akta. I to strašno, zaista, sa velikim žrtvama i simbolički gledano sa vrlo ozbiljnim jednim napadom u jednoj od glavnih ulica Ankare. To dosta liči na onaj napad u bulevaru Mehmeda V u Tunisu. Dakle, simbolički želi se da se pokaže da sam centar grada nije bezbedan. Novinarka izvela masakr u Ankari, to o tome sad pišu danas novine. Još dodatno šta je problem, to je što su to mladi ljudi, to su zavedeni ljudi koji ne vide svoju budućnost. Dakle, jedino zadovoljstvo pojedinca može da reši problem ekstremizma. Da, ali kako doći sada do zadovoljstva pojedinca u jednoj regiji gde je sve devastirano? Od infrastrukture do privatnog života. Dakle, šta je bilans? 37 ubijeno, ranjeno 125 osoba. Kad vi kažete mladi ljudi, reč je o 24-godišnjakinji koja je jedna od dvoje napadača osumnjičenih da su u nedelju autobombom izvršili ovaj napad. I onda imate juče po društvenim mrežama se šeruje, što se kaže. Deli se upravo jedan interesantan post. Kažu, svi vi koji ste bili Šarli, svi vi koji ste bili Pariz, da li ćete biti Ankara? Koji je status, i to je pravo pitanje, koji je taj tweet? Koji je status danas Turske u odnosu na Evropsku uniju? Dakle, danima smo i mi radili ovde, a da ne pričamo o Evropi i o Americi i o svetu, priče iz Pariza.
izveštavali. Svi su imali francusku zastavu na svojim Facebook stranicama. Svi su postavljali sliku Eiffelove kule. Danas ne postavljamo ni jednu fotografiju Ankare. Danas ne saosećamo toliko, kažemo, vidi šta se desilo u Turskoj, vidi šta se desilo u Ankari. No, dobro, desilo se i pre nekoliko nedelja. Nije ništa neuobičajeno. To je dobro pitanje. Zašto mi ne saosećamo sa Ankarom kao što smo saosećali, recimo, sa Parizom? To je dobro pitanje. Ja ću pokušati da dam moj stav o tom pitanju. Ja lično ne vidim razlog zašto mi ne bismo zapalili nekoliko sveća ispred turske ambasade, ispred turskih ambasada u celoj Evropi i zaista kao lični i hrišćanski izraz patnje i bola sa onim što se zaista stravično desilo u Turskoj. Dakle, to je jedan stav, privatni, lični stav. Nije međutim, problem je u sledećem. Turska danas ipak ne predstavlja ono što predstavlja Francuska. I tu sada možemo da pozovemo i istoriju u pomoć kao nauku koja pokazuje da je razvoj turske demokratije ipak bio problematičan. I vi danas imate jedan od ključnih zahteva Evropske unije prema Turskoj da poštuje ljudska prava. Turska ne poštuje ljudska prava, a danas je to postala jedna od najvažnijih vrednosti u civilizovanom svetu. Ali ljudi su ljudi, da, ali čekajte, imamo, dakle, isto je biti građanin Srbije, građanin Turske, građanin Francuske. Međutim, sada dolazimo u situaciju da razgraničimo ono što je lični i pojedinačni bol prema gubitku ljudi i ono što je sada država, što je simbolika države i što je značaj jedne države u međunarodnim odnosima na simboličkom nivou. Na simboličkom nivou Francuska danas, bez obzira što možemo da kritikujemo taj stav, ipak predstavlja jednu stabilnu demokratiju sa 200 godina demokratije, sa jednom politikom koja se trudi da gde god može smiruje situaciju, a ne potpiruje. Dakle, da li smo mi žalili Francusku ili smo žalili ljude? Da li ovde ne žalimo Tursku i ne žalimo ljude? Šta je ovde poenta? Ja upravo to želim da razgraničim. Postoji žal za gubitkom ljudi koji je razumljiv i zato smatram da treba da ga iskazujemo. I postoji jedan simbolički gest koji se šalje jednoj državi koji ulazi u domen politike. I pošto danas, po mom mišljenju, Turska ne predstavlja u međunarodnim odnosima simbolički ono što predstavlja Francuska, razumljivi su, sa druge strane, i stavovi koji ne slave Tursku kao simbol. I onda usred ove priče na globalnim medijima, dakle, izbeglica, bombi, izbora Nemačke, Evrope, Turske, se pojavi kao grom iz vedra neba Pjongjang i njihov lider Severne Koreje kaže, ja mogu da sravnim Ameriku i da pomogim Manhattan bombom. Imam bombu za to i odmah postane prva vest. Kao da se nekako uvredio što se dugo ne priča o njemu. Da, upravo ste. Vidite, Kim Jong-un je jedan od poslednjih diktatora klasičnog komunističkog tipa koji zaista u današnjoj situaciji deluje krajnje anahrono, ali i opasno. Iskreno da vam kažem, ja se tog čoveka i politike tog čoveka možda čak i više bojim nego nekih kriza koje mogu da se kontrolišu i usmeravaju. Zašto? Zato što je Kim Jong-un naslednik jednog propalog diktatorskog sistema koji pokušava da igra ulogu svoga dede i svoga oca,
koji pritom je pitanje koliko zaista ima snage i koliko dugo može da drži svoj narod u takvom jednom neznanju. Da li može? Da li ima te bombe? Da li istina da je ubio rođenog ujaka pucajući na njega iz ručnog bacača? Pa vidite da u poslednje njih par meseci je bilo nekoliko čistki u Severnoj Koreji. Dakle, odstranjeni su svi oni koji su želeli bilo kakve promene i bilo kakve reforme na čelu sa načelnikom generalštaba koji mu je izgleda bio i rođak, koji je prosto smaknut na brutalan način koji liči na načine staljinističkih čistki. Kome on šalje poruku time što radi? Samo svojima. To je jasno. Dakle, nemojmo gajiti iluzije. Severna Koreja ne može pobediti Ameriku u nekom imaginarnom ratu, ali može da napravi veliki problem u tom delu Azije koji je opterećen prošlošću, koji je opterećen različitim interesima. Vi tu imate i ruske interese, i japanske, i kineske, i američke. Dakle, jedan potez, da kažemo, jednog čoveka koji ne razmišlja racionalno ili barem nama ne se nama to ne čini, jel? A moguće je da za sebe čini najbolje, barem se njemu tako čini, može da dovede do velikih problema u tom delu sveta i tu, ukoliko dođe do problema, rešenje će biti mnogo, mnogo teže nego na drugim krajevima, po mom mišljenju. Da, ono što je na naslovnim stranama današnjih dnevnih novina uglavnom nismo pokazali, a evo samo ćemo ukratko, kada će Karađorđević platiti račun za struju, o tome piše današnja Politika. Zbog pretnje Aleksandra Karađorđevića da će tužiti državu, u prvi plan dospeo dug Belog dvora za struju od 70.000 evra. Poslednji aplauz za Dragana Nikolića u prepunom ateljeu 212. Juče se srpsko glumište oprostilo od legendarnog Gage, sahranjen uz veliki broj građana na novom groblju. Naslovna strana Blica, majka Zorana Đinđića umrla razočarana. Hvala što ste ga rodili, izvinite, nismo ga sačuvali. Mila Đinđić umrla je sa željom da se otkrije istina o ubistvu Zorana. Ova zemlja je izneverila. Sestra Zorana Đinđića kaže, naša majka Mila nije dočekala da se rasveti ubistvo njenog sina, veoma sam tužna. Alo, Gago, pripazi od ozgo na nas. O tome piše o današnji Alo, ali i o Veljinom sinu koji je prebijen u kafani. Jovanu Iliću, sinu ministra i predsjednika Nove Srbije, pivskom flašom razbili glavu u kafanskoj tuči. Informer ekskluzivno otkriva iskaz ambasadora Potežica, otmici Slađane i Jovice, sami se ponudili da mi pokažu put do Tunisa. Oteti su na raskrsnici, trebalo je da krenu za Tripoli, a mi da nastavimo za Tunis. Sa nama je bio i Libijac, dugogodišnji prijatelj Jovice Stepića. Otmičari su pucali na mene, to piše danas Informer. Danas ste videli novosti. Frankfurt nudi Srbiji uštedu od 800 miliona evra. Novom pozajmicom bili bi ugašeni skupi krediti uz mnogo povoljniju kamatu. To pišu Večernje novosti danas na naslovnoj strani, kao i o sahrani Dragana Nikolića. Vama hvala puno što ste bili u gostu našem programu i hvala vam na svim komentarima. Hvala vama što ste me zvali. Početkom aprila na oko 1000 parking mesta na beogradskim ulicama biće postavljeni prvi senzor.